Evo, imali ste i vi priliku da vidite da je dosta velika gužva na sajmu turizma i čini mi se sve veće i veće, tako smo čuli u razgovoru sa predstavnicima ministarstva turizma koji su bile ovdje na sajmu i zaista je bilo i biti lepo ovdje na sajmu da prezentujete svoj grad, da prezentujete potencijale grada i brendove koje imamo i hranu i prirodne lepote i smeštene kapacitete i mislim da se Pirot sa turističkom organizacijom ove godine lepo i dostojno predstavio sajmu. Čuli ste da je i premijer obišao naš štand i mislim da ne treba propustiti takve manifestacije, pogotovo sa sajmom turizma u Pirotu, u Beogradu, a naravno i u regionu, zašto da ne. Pirot treba predstavljati što je moguće više jer mi želimo da i u turizmu napravimo neki pomak, imamo Staru planinu. Da bi napravili neki ozbiljan pomak u turizmu, potrebno je mnogo ulaganja u infrastrukturu, ali Koridor 10 sigurno pospešuje tranzitni turizam, nastupi na sajmovima sigurno pospešuju turističku ponudu ka Staroj planini i ka kućama koje mi kategorizujemo. Naravno, promovišemo, kao što može ovdje da se vidi, i gastronomski turizam. Pirot je dobar po gastronomiji i mislim da sve više ljudi u Srbiji znaju za Pirot i sve više ljudi u Srbiji žele da dođu u Pirot.